Mediji pišu da niko nije zvanično potvrdio Uroša Ćertića. Krajem oktobra bi policija trebalo da sprovede na saslušanju prvo osnovno tužilaštvo u Beogradu, piše Kurir. Kako Kurir piše, Ćertić je trebalo danas da bude saslušan zbog sumnje da izvršio nasilje u porodici, ali se on na saslušanju nije pojavio niti je opravdao svoj izostanak. Kaskader danas nije došao na saslušanje, zbog toga će biti naloženo policiji da ga dovede na sledeće saslušanje, rekao je Kuriru, kako su napisali nezvanični izvor. Ćertić je napustila nevenčanu suprugu Ivana P., a ona je tvrdila da je doživjela da porodično nasilje, zbog čega Ćertić navodno trebalo da bude saslušan.